Ljudi su poludili za ovim kolačem. Ako imate malo limuna i bukvalno 5 minuta vremena, probajte ovaj neodoljiv recept koji se pravi za čas. Potrebno je 100 g brašna, 150 g šećera, prstohvat soli, 2 jaja, kora jednog limuna, 2 kašike limunovog soka. Za preliv 100 g šećera u prahu i 3-4 kašike limunovog soka. Zagrejte rernu na 180 stepeni. Podmažite mali pleh, dimenzija 20x20. Pomešajte brašno, šećer i so. Posebno umutite žicom jaja, koru i sok od limuna. Pomešajte obe mase i sipajte u pleh. Pecite oko 20 minuta. Ostavite da se ohladi, a onda prelijte glazurom. Glazura. Pomešajte šećer u prahu i limunov sok. Uživajte.